A to će biti ples. To je u stvari ples Šepca. Aha. Šepca. Da. I to sa tim, sa tom, su se plesalo čitavo večer u dvoje. Mm-hmm. Onda je okrene. Okrene o krug, da. A on je drži za ruku. I ona se okreće u toj muzici. Aha. Ko vreteno. Žena se okreće, cura se okreće ko vreteno, a mladić je drži. To je ples taj naš. Ali ne znam, promašio sam dva, tri. Dobro. Bilo je dobro inače. Nisam ništa primetilo? Ne. Abo. Nisam imao oči na tekstom da sve da, to da, prošlo da, baš. Da, da. Dobro. Pa i kad je kratko i fino je isto. Da. Ovikača je iz našeg kraja također. Da, da, to je tačno od novoga. Mm. Novi Prijedor,